Vladimire, dobrodošli u našu baštu. Hvala vam na želji da podelite vaše znanje i saznanje. Ovo je tema današnjeg dana i ono zbog čega smo se ovdje okupili jeste i serijal koji ste radili, to jest i pisac i uticaj njegov i značaj za sve nas, a i za ceo svet, Peter Handke, pa eto, hvala vam i nadam se da ćemo i u budućnosti sarađivati u nekih drugih tema. Hvala vama na pozivu, prije svega da pozdravim sve, dobar dan, dragi prijatelji. Moj duhovni brat Dalibor Daničić je ovo osmislio kao predavanje. Ja moram odmah da vam kažem da to nema šanse da bude predavanje, evo i zbog čega, jer nikada u životu predavanje nisam držao, tako da u tome ne mogu biti ni iole dobar. Što se pripovedanja tiče, može biti da tu i tamo mogu da prođem, pa vi ovo i prihvatite kao jednu priču. Moj prvi susret sa Peterom Handkeom je bio čitalački susret, ali čak nije ni pravi čitalački susret. Mogu da kažem da sam tom doživljaju pristupio kao čitalac u pokušaju. Moja majka je mnogo volela knjige i što je još gore, volela je mnogo i da kupuje knjige. Tako da je u tom periodu kada dečkić još nije postao momčić, kada još postoje te knjige koje kao nisu za vas, nego su za odrasle, kuća je bila puna raznih naslova koje je majka donosila kao jedna od glavnih žrtava, odnosno glavnih mušterija čuvenih dveju knjižara beogradskih, preko puta Beograđanke, Srpske književne zadruge i Nolitove knjižare na uglu Resavske, tada generala Ždanova. Stalno nove knjige, stalno neka nova kola, neke po 10, po pola torbe donese novih knjiga. I zaista sam ja već po samim naslovima, po imenima autora, po nekoj onako ovlaš naslučenoj rečenici, shvatio da to nekako još nije za mene. Ne zato što ne bih mogao da shvatim, nego zato što mi prosto ne bi bilo zanimljivo da to čitam, a ako knjiga nije zanimljiva, ona nije ni dobra. I tek u tom moru naslova ja ugledam naslov Golmanov strah od penala. To je ta čuvena knjiga Petera Handkea i pomislim, evo, od ovih svih šonja i od ovih histeričnih nekih tetki koje to svašta objavljuju, konačno i neki izgleda šmeker, neki dasa koji priča i piše o pravim stvarima, o fudbalu, što je meni tada bio prioritet uz muziku u životu najveći. I nadajući se da ću vidjeti neku dobru priču, makar i psihološku, o golmanovim stanjima, o događajima na fudbalskom terenu, ja uzmem i krenem da čitam to. I ubrzo se, što se, kako ću docnije shvatiti, desilo i mom drugaru i kolegi i piscu Vuletu Žuriću, desilo to da se blago razočaram, jer sam shvatio da je to ipak priča o nečemu drugome, a ne o fudbalerskim ili golmanskim dogodoštinama. Pa ipak, iako u tom razočaranju, a i u nekom, recimo, prirodnom revoltu preko bilo koje vrste roditeljskog autoriteta, pa čak i tako plemenitog, pa čak i majčinog, prema kojem smo uvek i blagonakloniji, koji je uvek mekši, ja izguram tih 20-ak strana i svidi mi se kako taj tip, čije ime tada već zaboravljam, zapravo pamtim samo naslov, Golmanov strah od penala, sviđa mi se kako on rovar ili putuje po tom unutrašnjem svetu tog junaka koji mi ipak ne može držati previše pažnju jer imam recimo 12-13 godina, ja odustajem od toje knjige i tu se završava moj susret sa Handkeom. Posle idu te neke kućne priče gdje sam ja shvatio da je reditelj Ljubiša Ristić pre 90-ih mnogo, pre te politizacije mnogih ličnosti i cele naše stvarnosti, bio veoma zaslužan i veoma aktivan na planu približavanja Handkea prije svega kao dramskog spisatelja, kao pozorišnog stvaraoca našoj publici. Pošto je tu postojala neka porodična veza, opet je Handke nekako u pričama bio kao neki živ čovjek, ne kao pravi stranac, kao što bi se moglo pomisliti da bi od jednog dečaka u
Beogradu, Srbiji, Jugoslaviji, i Austrijanac, i Nemac, i Švajcarac, i Englez, i Amerikanac, bili samo stranci. Handke je uvek nekako imao neku kopču koja je meni bila nepoznata sa njegovog genealoškog stanovišta. Nisam znao da mu je majka Slovenka, niti me to zanimalo, ali je bio kao tu neki naš, koga neki ovi naši koji tu sede kod nas kući znaju i njegove komade predstavljaju publici, pišu o njemu, prevode ga i tako. Onda je prošlo jedno dugo vreme da ja sam, ti moji neki čitalački putevi pre svega su me vodili na sasvim druge strane i nisam imao dodira sa Handkeom do 90-ih, kada opet to nije bio pravi kontakt čitaoca sa književnikom, umetnikom, nego je glas o Handkeju dopro do mene preko njegovog, uslovno rečeno, društveno-političkog angažmana. Naravno da sam ja već čitajući te prve njegove refleksije o zbivanjima na jugoslovenskom tlu, o tom ipak brutalnom razbijanju jedne zemlje koju je on nazivao stvarnom zemljom. On je Jugoslaviju nazivao zemljom stvarnom i zemljom stvarnosti, za razliku od zemalja koje su nastale na njenim razvalinama. I ja sam njegovom pisanju pristupio kao čovjek koji ni tada, a sada još manje, imam u sebi neku nostalgiju. Znači, nemam u sebi ni trunke te neke jugonostalgije, međutim, shvatio sam da je njegov pristup nadasve plemenit. I mnogo mi je trebalo vremena da ja u njemu lociram ono što će na zapadu, a i nažalost u ogromnom delu naše javnosti, biti obeleženo kao prosrpsko. Jer on u celoj toj sumi onoga što je radio i pisao 90-ih godina, on jeste stao na stranu Srbije, srpskog naroda, I Srba kao ljudi, ali upravo u tome jeste poenta što je on je stao na stranu tog naroda kao jednog tkiva sačinjenog od živih bića prema kojem je učinjena velika nepravda. Znači, nije nas štitio ni po kakvoj osnovi, ni ideološkoj, ni nacionalnoj, ni rasnoj, ni verskoj, nego nas je štitio kao bića koja su u datom trenutku, na datom prostoru ugrožena i silom i nepravdom. I tako da ja ne verujem da bi on imao ikakve smetnje lično da se pojavi i u Zagrebu, i u Sarajevu, i u Ljubljani, i da pred tim ljudima isto govori sa puno ljubavi, jer on je pre svega jedno biće koje prenosi ljubav. On nije čovjek politike i on nije čovjek ni čak ni društvenog angažmana, iako je uvek bio društveno angažman. To radi samo eto kao jedan organizam, kao živi organizam koji osjeća potrebu da se oglasi u sredini u kojoj živi. Ne može da bude nemušti, ne može da kaže važno da je meni dobro, da ja dobro prodajem svoje knjige, da imam love i da mogu lepo da živim, ako vidim da ljudi pored mene u neposrednom komšiluku ili u susednoj iza tarabe pate i stradaju. Znači, ne mogu ni ja biti srećan. Tako sam ja njega doživeo. Taj moj osjećaj se produbio prilikom sljedećeg mog susreta sa njim, koji jeste bio živi susret, ali tada se nismo upoznali. Znači, ja sam bio samo observer, posmatrač njegovog tog jednog pojavljivanja, koje mi je mnogo reklo opet o njegovoj ličnosti. Naime, tih 90-ih godina, naročito u drugoj polovini 90-ih godina, mada zapravo u prvoj, u Srbiju, u Republiku Srpsku, u Republiku Srpsku krajinu, dolazili su, ne mogu da kažem mnogi, nikad ih ne bi bilo i nije ih bilo dovoljno, ali dolazilo je ipak, da kažem, dosta ljudi iz sveta književnosti, iz sveta umetnosti, mislilaca, intelektualaca, koji su zagovarali srpsku stranu, borili se za nas, zalagali se i to. Ja neću ovdje pominjati ni jedno od tih imena, neke sam je lično upoznao, jedan mi je postao drugar i to, ali postojala je velika ovako diferencijacija u profilu tih velikih srpskih prijatelja koji su ovdje dolazili da podržavaju srpski narod. Tu je bilo i klasičnih vaćaroša, tu je bilo i, da sačekamo NATO da prođe, tu je bilo i, znači, bilo i klasičnih vaćaroša, bilo je ljudi koji su pomalo onako simpatično ličili na Sir Olivera iz Alana Forda, ali ko je to čitao, ipak nije isto uživati u Oliverovim dogodovštinama kad je on na papiru, a drugo kad vidiš lopova koji je došao da to zavlači ruke u neke naše džepove, ipak. Pa bilo i nekih mediokriteta koje je sudbina ili neka veza prijateljska, kolegijalna, rodbinska gurnula da dođe, sad aj malo dođe ovdje, vidiš kako ove Hrvate svi guraju i to, pa je neko i da stane iza Srba.
Ali u svemu tome, a naravno bilo je i sjajnih ličnosti, bilo je velikih ljudi koji su došli sa, što sa zapada, što sa istoka da podrže Srbiju i oni su isto bili nesumnjive, tu su bili i nesumnjive veličine. Ali i ono što je bilo zajedničko svemu tome, uglavnom, jeste da smo se mi često loše predstavljali kao ljudi kojima pomoć jeste bila potrebna. Znači, kad vam je pomoć potrebna, nije sramota zatražiti je, a još je manje sramota primiti je. Ali kada su ti veliki pisci, drugi umetnici, sineasti dolazili nas da podržavaju, sa svim tim svojim različitim kvalitetima i karakteristikama, kod nas je bila zajednička ta crta, neka poltronsko-ulizička, koja je očigledno jedna od osobina srpskog naroda, koja je da li to može da se iskoreni. Uglavnom, mi stvaramo o sebi kao žrtve, kao mučenici, još i dodatnu sliku da smo nekakvi jadnici. Znači, ne mislim ono jadnici u materijalnom smislu, nego ono kad se kaže za nekog je jadnič. Tako sam ja prisustvovao jednom događaju 98. u oktobru 98. koje je bio sad i ovaj prelet u nekom kontekstu. To je, mnogi od vas su tada, možda se nisu ni rodili, možda su bili mali, ne sjećaju se, ali u oktobru 98. je bila neka psihološko-logistička generalna proba za NATO bombardovanje. Bili su se tad stekli uslovi da tada dođe do intervencije NATO-a i sve je bilo onako zgusnuto i mi smo proživeli taj neki tu anksioznost koju ćemo kasnije zapravo već otupelo realizovati u martu 99. Taj oktobar 98. bio indikativno, pričalo se, kreću iz avijana, preksutra, naksutra, mora ovo, mora ono. Tada je Handke bio u Beogradu. Tada su bili organizovani međunarodni susreti pisaca kod nas u Udruženju književnika Srbije, u vreme još dok se taj neki kalendarski sled nekih tradicionalnih događaja poštova, ne kao sad kad ne znamo šta će biti i da li će biti. I on je bio tu. I sećam se, ja sam tada pisao za kulturnu rubriku politike i išli smo na, u sklopu tog nekog programa do Andrićevog spomenika na Andrićevom vencu. Bila je tu ekipa ljudi koji su vodili udruženje naših poznatih pesnika, divnih ljudi i jedna malo veća bulumenta raznih tih književnika onako, i ostalih koji idu u to. I pronese se glas, sad će da dođe Peter, sad će da dođe Peter. Njega su zvali Peter, pošto ovaj, kao su se spajtali s njim. Kao, koji Peter, bre? To je ono, Peter Handke. Pa njima sad to značilo je, pored svih nas koji smo tu u Srbiji, to sad pojavit će se ipak i taj ugledni austrijski i evropski i svjetski pisac. I ja nešto stojim baš ispod Andrića i pišem šta govore ovi naši govornici. Odjednom se pojavljuje Handke nekako od ozgoje došao, od Miloša Velikog, pored one galerije. Pojavi se sam i sećam se to da me je izuzetno podsjetio, kako da kažem, na životinju, ali ne u smislu nekom negativnom, kako se to, nego bukvalno na nekog jelena. U nekoliko njegovih pokreta, koji su bili bukvalno više pokreti gornje polovine tela i možda malo nogu, mogao sam da pročitam dosta o njemu, koga zapravo kao pisca gotovo da uopšte nisam ni poznavao, a i nesvesno je u meni budio otpor jer su ga svi ovi čankolizi hvalili. I on se pojavi ovako kao da onjuši, vidi oni svi Peter, Peter, i on samo onako nekako napravi neki pokret kojim je jeste ukazao poštovanje okupljenima, ali se brzo okreni i nastavi peške. To je neka zajednička crta između mene i njega, o tome smo sad nedavno razgovarali, on je pešak, veliki hodač, voli da hoda, i tako je tad izgledao, došao s nekim rancem, malo prašnja, ono. I tako se okrenuo, ukazavši poštovanja, ali isto i je ispoljio i neki malo nervozni otklon prema ljudima. Kao, ovo dobro, ovi su ovde, idem ja. Ovi mu viču, dođu u 11. udruženje, znaš, i on kao ovako maše i odlazi. Sećam se tih njegovih leđa. Bio mi je simpatičan jer je bio divalj. Onda posle toga slede ti fragmentarni moji susreti sa njim kao sa piscem i moram da kažem da... Ja znam, ja se ne slažem sa njim kad on govori o svojoj sobstvenoj umetnosti. On, na primjer, za sebe govori da je izričiti epičar, on tako kaže. Dok mnogi među nama njega doživljavaju kao pravog pesnika,
ali on insistira na tim nekim stvarima koje su onako neobične kada pročitate. Oseti se tačno me u njegovoj rečenici nešto podsjeti na taj njegov malo nervozni, ali ipak gospodski pokret kad se okreće od Andrićevog spomenika i od nas, velikih srpskih genijalaca, i ide da se šeta sam. To sam u njegovim knjigama prepoznao, onda sam shvatio, pa što ja ovo da čitam od korice do korice? Ovo je u suštini čista poezija. Ovo je jedan unutrašnji svet i ja ću uzimati njegovo štivo kao lek na kašičicu. Neću da otvorim Baktrim i da popijem celu flašu, nego ću da sipam po dve one kašičice kad mi zatreba. Dve, tri strane će mi biti dovoljno da me nekako osveže, da me ubace u neki drugi kosmoščić, i to je bilo dovoljno. Tako da sam ja njega doživljavao kao pesnika uvek, i to je uvek moglo tako i da se čita, i uopšte mi nije bilo važno ni koja je knjiga, ni da li sam taj odlomak našao na internetu. On je ovde imao i ima sjajne prevodioce, to su Žarko Radaković, Jan Krasni, Drinka Gojković, prevodioce prema kojima se on u životu ponašao kao, sad teško je reći kao prema braći, pošto reč brat i bratski odnos kod nas ima razne moguće konotacije, uključujući i one bratubilačke i ta zahlađenja i prestanke odnosa. On je svoje prevodioce mnogo poštovao, voleo, pomagao im i materijalno i duševno u najkritičnijim situacijama, o čemu su pričali oni sami i njihove porodice. Znači, on je imao tu ljude, prijatelje koji su njegovo delo prenosili, i talentovane stvaraoce, tako da su njegovi prevodi ovdašnji bili uvek verniji, dobri i zanimljivi za čitanje, a meni kao, jer on jeste pisac za koga će nažalost ili na sreću milioni ljudi reći da je dosadan. Naravno, opet srećom, milioni ljudi i vide i osjećaju da to nije dosadno, i to je bila poezija. Sve to išlo tako do ove dodele Nobelove nagrade, Nobelove nagrade, gde je kulminirala i ta mržnja, ne mogu reći mržnja Zapada prema njemu, jer Zapad je delom i njegov dom, i na Zapadu on živi, i na Zapadu je on stekao veliku popularnost i ugled, pa i materijalni status visok. Znači, nije tačno reći da njega Zapad mrzi. Ali na Zapadu ima mnogo organizacija koje su koristile njega kao priliku da ukažu na neku crnu ovcu, na neku opasnost koja preti tom građanskom društvu, koja preti njihovim civilizacijskim vrednostima, i zato je on izlagan i rizicima. Međutim, tu je opet iz one njegove jelenske male predstavice kod Ive Andrića spomenika, on je opet pokazao da se nekako i ne plaši mnogo ni tih pretnji. Jer on je doživljavao pretnje, što one javne, što one demonstrativne, kada dolaze sa transparentima, pljuju ga i vređaju, što i one neke o kojima sigurno neće nikad ni pričati, sasvim lične, opasne, ružne, mračne pretnje koje se dobijaju u ponoć na kućnu adresu i tako dalje. Opet, on je sve to uspeo da izgura, i kad je dobio tu Nobelovu nagradu za književnost, tu dolazim na ono što je Dalibor na početku apostrofirao, mislim, ta njegova Nobelova nagrada je doživjela veliki odjek u celoj Evropi, pa i recimo u Americi, koja je to više prenela po nekom copy-paste-u, jer nije njima toliko bitan ceo taj evropski kontekst i ko je na čijoj strani u kojem tom evropskom ratu bio. Ali Evropa jeste odjeknula u velikoj meri negativno. Bila je ta manjina koja je govorila da je on kao autor, kao literata, zaslužio odavno da bude ovenčan Nobelovom nagradom, što su govorili i mnogi pisci koji pripadaju toj liberalnoj nekoj ateističkoj, da kažem, struji, ili kako već. Muka mi je kad govorimo o podelama, jer i bez zle namere i sa najlepšim rečima, vi kad nekoga etiketirate, generalizujete neku ideju kroz jednog čoveka i jednog čoveka ubacujete u mašinu, međutim, jeste tako. Znači, napadali su ga ljudi koji ne cene naciju, koji ne cene u suštini ni porodicu, ni decu, ni crkvu, ni ništa. Znači, da govorimo najjednostavnije, ti su bili svrstani protiv njega, ti su demonstrirali.
Ali ako je i tamo, na tom zapadu, u sredini Evrope, na severu njenom, bilo velike polarizacije ili relativne polarizacije oko toga, da li on smeo da dobije, da, jer on je negator genocida. To je isto glup izraz, taj negator genocida. Ono, denier, mislim. Ne, prosto, ajde, dobro, oni ne znaju više šta će, pa i taj svoj sopstveni jezik upropaštavaju. Razne te velike zapadnoevropske civilizacije faktički istreno rade na uništavanju svog sopstvenog jezika, a time i pokazuju i neku sveukupnu svoju autodestruktivnost. Kada je stigla vest, čini mi se da je polarizacija u Srbiji bila veća nego u celoj Evropi. Kako je to moguće? Mislim, tu se videlo ono što zaista stoji da će jednoga dana kada nas, gledam sad u neke mlade, pa vas će biti, ali recimo kad nas ne bude i kad Handke bude davno prošlost, Handke će pored toga što je deo austrijske i te germanske, germanofone književnosti, zaista ostati i deo srpske, i ne samo srpske, nego južnoslovenske i jugoslovenske kulturne baštine. Pa evo neku ruku i razumljivo što je ta vest koju je objavio Nobelov komitet ovdje izazvala polarizaciju. Naravno, ovdje na scenu stupaju te dve Srbije, jedna urbana i kosmopolitska, druga ruralna je kao ovakva, onakva, u mantijama, kako se već nazivaju jedni druge, i došlo je do onog sučeljavanja. Nije smeo da dobije, ovdje je bilo većih, mislim, u krugu dvojke, kao i u toj situaciji, kao i u mnogim drugima, bilo mnogo većih i mnogo plodnih majki Srebrenice nego u samoj Srebrenici. Ovdje je dušebrižništvo prelazi sve granice zdravog ukusa i nekog nacionalnog ponosa, ali čak i solidarnosti sa stvarnim žrtvama, jer neke budale koje nisu nikada podigle, ne da kažem kalašnjikov, nego nožić, više znaju o ratu i više znaju o stradanju svih ljudi koji su živjeli na ovom tlu i koji žive, nego šta ja znam. U svakom slučaju, ovdje dolazi do te polarizacije i eko toga naše ministarstvo, što je sasvim legitiman potez, bez obzira na to koja je politička opcija ovdje na vlasti, takav jedan konkurs bi bio raspisan. Znači, ogledano od 80-ih do ovdje, svako ministarstvo kulture bi u takvoj situaciji, s obzirom na značaj autora o kojem je reč, reklo je ko će da preuzme na sebe objavljivanje njegovih izabranih dela, organizovanje nekih tribina, medijsku kampanju da se on afirmiše dodatno i to. I tako je naše udruženje književnih prevodilaca Srbije konkurisalo za to da se uključi u taj program obeležavanja uspeha Handkeove književnosti u takmičenju, u nadmetanju za Nobelovu nagradu. A onda je do nas došlo da vidimo kako ćemo, koje ćemo aktivnosti imati. Ja sam na sebe preuzeo tu dužnost, da kažem, ili posao da organizujem tribine posvećene Handkeu i da te tribine medijski propraćam, da ih najavljujem u medijima i da ih onda odjavljujem velikim izveštajima. To je zapravo bila moja ideja koju sam mogao da realizujem zbog dobrih kontakata i stalne saradnje sa raznim našim redakcijama. Taj serijal je bio veoma... Sve u svemu, kad se veri, to je bila jedna kao mala epopeja, jedno veoma lepo iskustvo, mnogo kontakata sa mnogo naših uglednih stvaralaca koji o Handkeu kao autoru, što jeste važno, znaju mnogo više, ne samo od mene, nego znaju mnogo, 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 da bi na nekom svjetskom nivou mogli respektabilno da tumače i da tumače njegovu književnost. U svemu tome meni je bilo žao što su mnogi ljudi odbili da dođu, jer ja sam čak imao ideju da nekako sučelim te dve Srbije. Ali to ne može, što kaže Boško, mada ne znam što ne može, jer bi u principu moglo. Čak sam u jednom trenutku osjetio da je meni ponestalo elana da realizujem tu ideju, jer sam video kako se ljudi sklanjaju. Sklanjaju se, eto, ne volim to da kažem, ali ne, kao kukavice. Jer u stvari onda je ispalo da je taj jedan deo naših sugrađana, naših komšija, naših drugara, ortaka u suštini, koji pripadaju toj kao liberalno-mondialističkoj ekipi, oni su se bukvalno izmicali u stilu hvala ti što misliš na mene, cap! Sljedeći SMS ti stiže za 3-4 mjeseca. Svi su se razbežali. Kažem, dođite, posvađajte se, što, bit će nam super gleda na tribina, bolje nego da naš
četvoro ili troje, četvoro, pričamo sve, ne baš ono, ono da se svi podudaramo. Svako je tu govorio konkretne stvari, to su bile ličnosti, nisu bili timski igrači. Ali ipak bi bilo baš i dobro da se neko dvoje pocepaju na toj tribini i da bude ono, zašto da ne, mislim, i da ljudi govore svoja različita mišljenja. Elem prošlo je bez tih nekih radikalnih, da kažem, konfrontacija. Čulo se mnogo toga divnog o Handkeu, uključujući to, recimo, na jednu od tih tribina u knjižari Zlatno runo. Jedan od gostiju bio je Jan Krasni, najavljeni gostiju, sin Zlatka Krasnog, našeg pesnika srpskog i jednog od istaknutih prevodilaca Handkeovih dela. Iznenada se pojavila je gospođa Svetlana Stojanović Krasni, Janova majka i udovica Zlatkova. Došla žena, ponela jednu knjigu, kaže nešto, pročite me, naravno, prvi put mu se vidi, izvolite, sedite. I ona, znači ja niti znam da će ona da dođe, niti znam da se to desilo, to spada u privatne detalje, ona ispriča što što o Handkeu, pročita neka dva odlomka i onda kaže kako je Handke Zlatku, njenom mužu, godinu i po dana plaćao dijalizu i neke prateće lekove. I ona to žena kaže javno. Naprimjer, takva stvar te stvarno dirne. Jer možeš ti da budeš i prijatelj. Imamo mi i prijatelje, imamo mi neke prijatelje koji imaju puno para. Ali taj trenutak je tako diskretan da će čak i taj kome treba novac gledati da izmakne. Ova je samo došao i rekao, Zlatko, tebi to treba. To je takav čovjek. I to nije bio jedini put. Znači, to je malo da vidimo kakav je Handke. On to nije dao ni Srbinu, ni Jugoslovenu, ni Evropljaninu, nego je dao svom čovjeku. To je uradio i dole u Metohiji, kada je izvadio tako 50.000 i dao onima našima, to je beše, nije Orahovac, nego ona Velika Hoča. Mm-hmm. Dao je selu 50.000. Doveo svoju ćerku da im uruči. Znači, to nisu medijski potezi, to nisu marketinški potezi. To opet nisu ni oni velikodonatorski potezi, jer čak i plemenit čovjek kako može to da izvede ili da dozvoli da izvede, to se događa čak i predstavnicima duhovnih struktura, da ne umeju na jedan, da kažem, tako nekako spontan, mekan način da svoje dobročinstvo predstave. Nego to bude ipak nabuđeno ovako, sa mnogo mikrofona, sa mnogo govora, sa mnogo tapšanja po ramenu. On je te stvari radio veoma neprimetno, on je voleo i voli da sedne s ljudima, da popije vino u kafani, da ih gleda, da priča s njima. Znači, ne možemo ga idealizovati, on sigurno nije savršen čovjek, pošto je čovjek kao i svi mi, ali samo sam rekao nekim stvarima koje on pokazao. Pokazao je tu neku nervozu plemenitu, pokazao je i hrabrost, pokazao je i drskost da u jednoj grupi od 20-20 Srba, gde su svi mlađi i Srbi, on izađe prvi pred neku ekipu Šiptara koja se okupila i blokirala autobus i kaže šta hoćete, šta tražite. Da iza njega sede momci od 30 godina, 35, a on to izlazi i radi sa 50. Znači, malo i drčan onako. Malo i zeznut tip. Sve ono kako treba. E sad, to su bile te tribine, pobrajati sve ono kakvi su to bili divni ljudi i svi moji prijatelji, a nekoga bih zaboravio. Njegovo delo je osvjetljeno sa svih strana, jer on nije samo pisac u suštini, on je zaista i filmadžija, cineasta, i kao scenarista i kao reditelj. Njegov rad na tom planu jeste i vrhunski valorizovan, naročito kroz saradnju sa Wimom Wendersom, jer oni Wim Wenders su zapravo zajedno kovali taj trezor koji će svjetskoj kinematografiji ostati kao u amanet pod imenom Wima Wendersa reditelja, ali Handke je stvaralac koji je znatno doprineo stvaranju svih tih filmova, a plus je i sam pravio filmove. I o njegovim filmovima je bilo reči, i o njegovom angažmanu u pozorištu, i naravno o tim društvenim njegovim isto tako angažmanima, i naravno i o njegovim tim drugim ljubavima, među kojima je hodanje nekako na prvom mestu. Tu se završavaju te tribine, izlazi zbornik, to je isto važno da kažem, zašto da ne.
ta akcija Udruženja književnih prevodilaca Srbije, koja je bila pod pokroviteljstvom i uz finansijsku pomoć Ministarstva kulture u Republičkoj vladi, krunisana je objavljivanjem tog zbornika o Handkeu, gde su zaista reprezentativni lepi radovi. I onda posle toga, sad kao završili smo taj posao, mislim ja sam kao završio to oko Handkea, idemo dalje. I proletos me zove moj drug Muharem Bazdulj i kaže, ajde, hoćeš da ideš sa mnom idemo na Mećavnik u Andrić grad, tamo gore kod Kusturice, ali nemoj ništa nikome da govoriš, i ono, bit će tamo i Handke. Sad ja ono, generalno, mene je život naučio da mi glavna reč postane da. Ja, evo, volim, to je valjda jedan od retkih mojih uspeha u životu, da kažem da, ali iskreno govoreći, ono, ne je moja unutrašnja reakcija, tako da ja ličim na Grka s onim njihovim klimanjem glava. Klimnem ovako, mislio sam ovo, malo sam Grk, malo nisam. Nije mi se išlo uopšte, ja se idem u to gušenje, niti ja volim da upoznajem, ono. Ja uopšte ne volim da upoznajem pisce koje sam prevodio, koje sam čitao, ne volim uopšte. Mislim, to je lepo rekao svojevremeno ovaj, kako se zove, to je lepo rekao svojevremeno Isak Baševi Singer. On je mnogo volao Tolstoja. Ali kaže, kad bi Tolstoj živeo ovde preko puta, jedan od mojih kao životnih imperativa bi bio da ga izbjegavam i ako smo komšije da ga nikad ne sretnem na ulici. Jer u stvari tu postoji neki potmuli strah i ne samo od razočaranja, nego od nekog razobličavanja tog sveta u koji si ti ušao, a taj svet nužno ne mora biti isti sa svetom tog čoveka koji ti je taj svet predočio. Znači, taj otpor meni da se sretnem s nekim piscem, joj, baš aj ako mora. Mislim, ako baš more. U svakom slučaju, ja, pošto mi je da postalo imperativno, ja kažem u haremu da i odemo mi na Mećavnik i sa nama naš prijatelj, izdavač i prevodilac književni Živko Vlahović koji sedi ovde. Mi smo tamo imali razne avanture i dogodovštine, imali smo jedan fantastičan, doživali smo nešto fantastično što ćemo pamtiti svi, verovatno, dok smo živi, ali ja ću se ovde zadržati samo na tom sad novom, jednom pravom susretu sa Handkeom, pošto to bilo prvi put da kažem da sam upoznao čoveka lično. A što će vama možda stvoriti neku dodatnu sliku o njemu. Mi smo stigli tamo i došli smo u Andrić grad, koji, ono, pravo da vam kažem, što bi rekli Englezi, nije my cup of tea. Mislim, nekako mi je sve tamo veštačko. Svaka čast Neymarima, svaka čast umu koji je to osmislio. Međutim, ja sam čak grabio priliku da zbrišem kroz one gates i da zapalim malu kasabu, da vidim malo kako izgleda to zapravo strašno mesto, taj Višegrad, u pravom, ono, da vidim malo ljude na ulici, da vidim šta je to. A u trenutku kad sam se iz kasabe vratio u velelepni Andrić grad, tu vidim da se sad malo sedi za stolom, i Muharem je baš, Živko je razgovarao sa Peterom i sa njegovom suprugom Sofi Semin, glumicom, koja ima jednu mističnu, a pravu tu dramsko-umetničku lepotu, i sa Handkeom, i onda Muharem priča sa Handkeom, ja im rekao, pa evo, popričam sa čovjekom, da ne ispadne da sam neki, šta ja znam, autista ili ovo, ono. I mi sednemo baš leđima, onako okrenuti crkvi tu, i krene razgovor, te on verovatno je naviko da ga ljudi cimaju ga za intervju, priča se malo malo se srbuje, malo se ono antizapaduje. I ja krenem, pričam ono o pešačenju, ono, udri ono što volim. Pričamo tako, razmenjujemo. On me pohvalio, kaže on meni, ti si vojnik. Gde je vojnik? Kaže, vojnik sam, a kad se zapuca skrenem negde da pijem. Mislio je zbog kilometraže, jer smo upoređivali neke deonice. I onda krenemo pričamo o Moravi, jer i Morava je njegova, kroz Moravsku noć njegovu vidi se ta ljubav, on je dosta vremena proveo na Moravi, baš na Velikoj Moravi, u onom toku oko Velike Plane do Ćuprije, u tom delu toka. I sad krenemo pričamo o Moravi, ja izvolim svoju staru teoriju da ne postoje tri Morave, nego da ono što izvire kod Skopske Crne Gore, a kod Smedereva se uliva u Dunav, i logično i slikovno jedna reka koja cepa sa juga na sever, a da je ono što nazivamo Zapadnom Moravom njena samo najveća pritoka.
A to se vidi i po starim nazivima gde je ova, da kažem, glavna Morava, moja južna, koja posle se zove Velika, jeste jedna reka, ova ima drugo ime. Njemu se to dopalo, kao stil, ne znam zašto mu je ta priča bila simpatična, on se smeo. I tako smo razgovarali nešto, bukvalno komentarisali malo neke pojave koje su se tu u prirodi dešavale, pričali o tome da li je dobro da pisac bude veoma profesionalan, akuratan u izvršavanju obaveza, ili je baš i dobro da malo ume i da uhvati neku krivinu, da se možda ogreši i o samog sebe prvo, pa i o izdavača, pa i o čitaoca, da negde zakasni, da negde ne dođe, da nešto malo. Tako smo tim, on je iznosio svoje razmišljenja koja su bila tako fluidna. Jer on je sad ima 78 godina, i to sad sticam okolnosti, u poslednje vreme se mnogo družim i viđam sa starim ljudima, sa starim muškarcima. On je osoben u nečemu. Kod njega se starost vidi možda malo i više nego kod većine drugih ljudi, ali on se bukvalno pretvara nekako u dete. Ali na jedan mekan, fini način, ne u onom smislu demencije, daleko od toga, nego čak fizički. To je meni bilo ono simptomatično. Matija Bećković je iste večeri lepo primetiti, to je lepo rekao, Matija kaže, jeste videli, kad je otišao Hanke, jeste videli danas ovog anđela? Zaista je Matija lepo rekao da Hanke ima nešto tako anđelsko, to zvuči preterano, ali bukvalno mu sada i starost izvlači tu neku anđelsku crtu. I sad mi sedimo i pričamo i ja vidim da čovjek u stvari nije umoran, nije neljubazan, nije više onako nervozni onaj Jelen sa Andrićevog venca, ali on jednostavno voli više da sluša nego da priča. A ti sad kad si ceo s njim, kao ajde, ja volim da brbljam, tako da ja natrpam čovjeku svašta u glavu, ono, nešto da vidi da se mi Srbi bavimo i prirodom i sportom i pešačenjem, ne znam, i gledanjem u nebo, da nismo baš sasvim toliko ugroženi i zgaženi, da još ima neke radosti u nama. I sećam se da sam mu pričao da je meni prababa Bečlika, tako da smo malo, njemu je Keva Slovenka, meni prababa Bečlika, pa smo se negdje isprepleli kod karavanki, imamo, tu smo sve smešani. I u nekom trenutku on se ovako, kako sam ja sedao, on se čovjek okrene prema meni, nasmeši mi se, ovako, lep osmeh, ovako podigne desnu ruku i pomazi me po obrazu ovako na dlanicu. Ja ne volim te neke sad patetične izlive, ali šta je to bilo? Mislim, ja sam za njega klinac. Mogao je da me tapšne po glavi, po ramenu, mogao je da mi pruži ruku. Ali taj nežni pokret, to njegovo slačenje ovako nadlanicom, i ja sada, ja nisam teo da, ni sebi, ja volim da pokazujem osjećanje, ali ja nisam ni sebi hteo tačno do kraja da pokažem to osjećanje koje me je tad obuzelo. Pa sam još dve, tri rečenice razmenio. Meni je bilo došlo odmah da ustanem ili da sednem na onaj kamen. To je bilo tako dobro osjećanje. Da sam u istovremeno sam bio i gore i dole. Baš jedno osjećanje koje se opisuje glagolom koji kazuje radnju. On me pomilovao. To je za mene bio jedan od tih, da kažem, i dodira koji se ne zaboravljaju. Ja bih volao, pošto je ovo u suštini bila priča, a ne predavanje, kao što sami vidite, jer ovakvog predavača bi izbacili sa najgorih univerziteta, ja bih volao da možda neko od vas, ajde kažem ono ofucano, da postavi neko pitanje ako ima, može naravno i pitanje, ali mnogo bi lepo bilo kad bi možda neko od vas nešto rekao o svojim iskustvima sa Handkeom, čitalačkim, bilo kakvim, političkim, nema veze, ako neko ima nešto da kaže. Pa interesuje me prvo se osvrnemo na taj moment, neko je to fino uočio, što mislim da je u dobroj meri istina, da je Handke pisac koga Srbi voli, ali ne čitaju. To je opet taj moment, ovaj je naš, ono, da ga mi stavimo sad, što je naš, Bog sveti zna, bitno da je on rekao da su oni tamo takvi kakvi jesu. Sad, vi ste rekli malo pri tome, interes vjerojatno će nasloviti ovo, da kažem, pripovedanje. Hanke kao lek. I pomenuli ste prije u razmjeni, kada smo vi i ja razgovarali nešto, ja to uzimam kao lek pomalo. Lek se uzima za neku bol.
Šta to leči? Da, da, kanker. Sad kad se kaže lek, ono, da kažemo, svi smo mi bolesnici, kao svaki čovjek koji čita je bolesnik. Mm. To je neka, to u stvari jeste jedno ogledalce, one narodne predrasude, vidi ga ove, čita knjigu. Mm. E, mi se stalno zavaravamo da je naš narod nekako uzvišen, da ima neku tradiciju, učenost, a nije, ovdje mislim da se ne foliramo, to je moj narod, ja ga volim, ono, i ne bi ga nikad menjao. I radostan sam što sam rođen kao Srbin. Ali gledano na nekom gro planu, ko nije život proveo u krugu dvojke, nego se kretao po selima, po prirodi, po našoj zemlji lepoj, on shvata da, da su ljudi koji se okreću u knjizi, pesmi, misli o misli, u suštini bolesnice, ja se izlazim, ono, bolidi. I sada eto, znači, zato upotrebljam taj izraz lek. Lek u smislu da se može uzimati malo. Znači, ja kad čitam Tolkiena, meni ne treba lek, nego mi treba bure piva, treba mi vop pečen. Ja ću da ga čitam opet hiljaditi put 100 strana nekog svog omiljenog pisca koji je tako pisao, koga sam upoznao sa 14 godina i tako to meni ostaje Tolkien. Ali ovako kroz život kad ideš pa i već si se umorio od čitanja, od tumačenja knjiga, od prevođenja, od svega. Ti više ne, što bi ja sad uzeo čitam nekih 500 strana? Meni baš to treba, meni treba nešto napisano, ali u maloj dozi, pa zato kažem lek. Jasno. A on je recimo sam to potencirao, tu se vidi jedna njegova, on je čovjek koji, glupo je reći, nema dlake na jeziku. Čovjek koji nema dlake na jeziku ne bi nikada u životu mogao da postane poznat dalje od svoje avlije. Jer to je bukvalno tako. Ako biste govorili, što kaže ono, ako biste govorili istinu i samo istinu, ne biste nikada mogli da postanete zvezda. Mm-hmm. Tu sam parafrazirao stihove Jana Gillana iz pesme No One Came. Zapravo prepevao ih sa engleskog na srpski. Ne, nešto ja. Ako govorim istinu i istinu, da li bih ikad mogao postati zvezda? Ne bih mogao. E, to važi i za njega. Ali on ume da kaže ono oštro. On zna da ga ovdje ljudi vole, da ga maze, da ga paze, da mu se i uvlače i sve, ali opet kaže, mene Srbi vole, ali me uopšte ne čitaju. Nemaju pojma. To je tačno. Mm-hmm. Znači sad, ne može se ni tu nešto nasilno menjati, jer s druge strane, on jeste ovdje bio poznat pre raspada Jugoslavije i pre svih tih rasula kroz koja je ova zemlja i ovaj deo Evrope prošao. On jeste bio poznat i cenjen. Ali on nikada ne bi bio poznat, ne samo kod nas, nego čak i u Evropi, na jednom drugom nivou istine, ali ne bi bio ni tamo toliko aktualan i poznat da se nije uključio, da tako kažemo, u ova dešavanja ovdje. Jer on je imao, nije se on angažovao samo oko Srbije, nije samo njemu Srbija, jasne, odnosno Jugoslavija. On Jugoslaviju voli pošto važna i draga. Mnoge druge zemlje su njemu zaokupljale pažnju i bavio se problemima raznih ljudi u raznim delovima sveta. Mm. Međutim, da nije bilo ovog ovako dramatičnog angažmana u koje je bila uključena cela ta takozvana međunarodna zajednica sa jednom satanizovanom nacijom, sa ratnim zločincima, sa tendenciozno osnovanim međunarodnim tribunalom za ratne zločine, ne bi on ipak bio toliko u fokusu. On bi pisao o svojim hodanjima, o svojim impresijama, o drveću i o detlićima i bio bi veliki pesnik i veliki pisac nemačkog jezika i svjetske kulture, ali ne bi bio toliko aktualan da ga nisu stalno etiketirali a ti si Srbina, a ti si sa Slobom, a ti si sa Radovanom, a ti si sa Ratkom Mladićem i tako to. Znači, to je činjenica. Mora i on da shvati da je on čitaniji nego što bi bio upravo zbog nekih stvari koje su efemerne za njegovo stvaralaštvo i kojima se on ne bavi ni kao političar, ni kao vojni strateg, nego se jednostavno bavi kao ljudsko biće koje posmatra svijet oko sebe. A šta mislite, šta je to što pisac nosi u sebi pa može da osjeti moravu bližu od možda nekog čovjeka koji živi pored morave u ovom trenutku i možda, ne daj Bože, zagađuje? Prvo, tako nešto može da osjeti čovjek ma od kuda dolazio koji zna šta je zagađivanje i koji neće da zagađuje. Mm-hmm. Znači i neki Nemac ili Belgijanac koji ne zna šta znači zagađivati i šta znači sačuvati malo, koliko je u našoj individualnoj moći minimalno sačuvati prirodu od zagađivanja, on će jednako zagađivati i po Švarcvaldu i po rudniku. Mm-hmm. Njemu je to sve onda samo stvar mesta na kojem se nalazi. Znači, ta njegova ljubav prema Moravi pre svega ukazuje na čovjeka koji voli. On voli.
Pa je onda se krećući naišao na mesto na kojem voli. Pa je onda sticajem eto raznih okolnosti koje ne moraju biti čisto estetske, nego mogu biti i etičke, pa mogu biti u nekom vulgarnom smislu čak i svedene na dnevno politički nivo, nailazi na ljude koji njega vole. Pa onda tu Moravu onda tu Moravu doživljava zapravo puna srca, što i ne treba. Eto, Dalibore, ti pitaš, u stvari ne treba te čudi. Zamisli ti da je sada Morava reka koju ti vidiš svako jutro kad se probudiš, ono, pa je gledaš i dok ideš, ono, dok odključavaš tamo, pa dok pališ traktor, pa dok ideš u njivu, po njivi i dok stojiš, sve vreme gledaš nju. Ti nećeš imati prema toj, reci, neki bog zna kako romantičan odnos. Više ćeš gledati kao ona Jelica i Vojvoda Prijezda da skačemo, odhranila neki sarani, ono. Jer ona je deo tvoje svakidašnje jadikovke, što bi rekao Tin Ujević. Znači, normalno je da čovjek suptilan i senzibilan koji dođe sa strane lakše zavoli tvoj toponim, tvoj topos i tvoj kraj, nego ti sam. Ne govorim generalno ni tebi lično, ni svima nama, ali možeš uzeti i to, ovaj, kao mogući reper. On Moravu voli zato što voli, ali on sigurno voli i neke druge reke širom Evrope. Isto ja, tako. Samo mi interesuje odnos prema prirodi. Morave sam se dotakao iz put. Ima on taj odnos prema prirodi, pri čemu je taj odnos, što se meni sviđa i što govorim na svoju ruku, to mi on je rekao, ja mislim da on ima taj odnos prema prirodi koji je ispunjen poštovanjem i određenim znanjem. Znači, znati prirodu, to podrazumeva da je poštujete i volite, ali ne da imate onaj idiličan neki odnos prema njoj. Jer u stvari voleti prirodu znači, pored ostalog, biti u svakom trenutku spreman na iznenadnu smrt. Nije to ono kada kače pa sad neka kolibica na obali jezera. Priroda je da ideš u neku vukojebinu i da pre tebe izađe medved i da ti ne možeš da pobegneš. To je priroda isto. Znači, on ima taj odnos neki realističan prema prirodi i onda ima ono neko poluantropocentrično modelovanje prirode bez ugrožavanja nje. To je nešto što je ono, kao ipak volimo da idemo negde da znamo da nismo totalno sami, gde je blizu neki put, gde ćemo negde uskoro naići na čoveka. Jer ja to znam u svojim tim pešadijama i lutanjima, ja sam dolazio u situaciju da posle prolaska kroz neku šumu izađem na put i poljubim saobraćeni znak. Znači, ja kao divljak i kao neka vrsta samotnjaka, u takvim situacijama sam shvatio koliko volim ljude, koliko su mi ljudi potrebni i koliko mi je u suštini civilizacija važna. Nije to sad se mi foliramo, može sve ovako. I asfalt je važan. Odrasli smo u tome, a naravno da moramo čuvati i samu zemlju. E, on ima taj fazon. I on ima neke, on ima, na primjer, jedan izvanredan, on voli, eto, šumu, voli da se šeta. Ali njemu, nećeš mi verovati jer liči na jednu stvar o kojoj sam s tobom pričao, koju si mi ti govorio o treninzima svojim. On, na primjer, kad ne može baš negde da ide iz raznih razloga daleko, on uvati jednu ovako trasu od 30 metara i ide njome 2 sata. On ubija 8 km sad onim nekim. On ubija 8 km hodajući ovako daleko bilo pu kao u nekom zatvoru. Ali ide tu i tu me drvored i tu sad ptičice menjaju pesmu. Onako, duva vetrić malo. I ima, na primjer, i taj odnos. Kao da je pripitomio prirodu, ali ne ugrožavajući, ne tako što je nama kao... Nije pokorio. Ne pokorio, ali je poljudio malo. Bravo, lep izraz, poljuditi. Da. Sad malo pre ste pomenuli debate, sad ovo mi smo već imali sličnih tu tema i generalno sam mišljenja da je ovo, da kažem, era i vek. Mi ne da li se ikad i razliko, da kažem, Stavrogina gde svi sve razumeju i sve mu se posmevaju, pa automatski debata ne postoji jer što bi, imao sam neki razgovor, isto, možda je čak bila tema i Hanke i nešto, to krenulo odmah kontra, pa ako si pročitao, pa ne, ali... A čak su toliko glupi da ne umeju da slažu, kažu, pročitao sam. Pa mislim to bi bilo bolje. Postoji neko pitanje dalje, ajde da razgovaramo, samo prođe kolega. U principu to je, ja bih samo da dođem da pljunem, ne bih ja tu puno nešto da se raspravljam. Ali me interesuje druga stvar, rekli ste zanimljivo, on je crna ovca, odmah određen bio kao crna ovca. I rekli ste, on bi mogao da ugrozi to nešto građansko i mi to, ja se stalno pitam, šta je to kad ta jedna crna ovca, obično je ta jedna neka crna ovca, jer nije više crnih ovaca, što se kaže,
kako je to slabo ako može jedan crni eksces, crni izlazak iz šablona da ugrozi to? I zašto mislite, odakle potreba ta da se to, da se odmah mi bavimo tim jednim koji ne misli isto? Pa zato što je očigledno to, na primjer, eto ja sam upotrebio taj izraz ne znajući zbog čega, i to je u stvari jedna izlizana sintagma crna ovca. U stvari, zašto crna ovca smeta? Zato što u stvari belih ovaca ima jako malo. Preovladava to sivo. Znači, bele ovce su u stvari neke čiste, ono što bi Gospod rekao, blago ništima duhom. I njih nema mnogo, makar u tom pojavnom obliku u ljudskom društvu ovozemaljskom. Znači, i belo je retko. Bele ovce neće se buniti protiv crne ovce. Protiv crne ovce se buni korpus sivih ovaca koje dominiraju, a u tom korpusu sivih ovaca ima i mnogo onih koje se zagledaju u crnu i volele bi da i ona ima dodatno da im potamni runo. Znači, crna ovca zapravo nikad nije usamljena, a međutim, takozvanim crnim ovcama obično se generišu i mnogi veoma uticajni ljudi ili uzori. Mislim, nažalost, ili da li ima smisla govoriti nažalost ili na sreću, mnogi to postaju posthumno jer završe na nekoj lomači, pravoj ili figurativnoj. Ali zaista crne ovce su i izazov za gro tog korpusa društvenog. Za jedne mogućnost da imaju nekoga da ocrne i da napreduju mrzeći, a za druge da se ugledaju i da eventualno postanu samosvojniji i samostalniji. Zato su takve pojave onako markantne, ali u suštini kad vi sad sve to sagledate, on može da, to će vrijeme pokazati, da ostvari svoj puni smisao i svoju veličinu isključivo u stvari kroz pisanje. Jer njegov, neće niko govoriti, bio je jedan divan čovjek koji se šetao, koji je tamo kad su jedan narod ruinirali i gazili, došao pa ga branio. Neće ga tako pamtiti, nego će reći bio veliki pisac. Pa onda čekaj, vidimo što je radio. Znači, on jedino može svoj uticaj da realizuje kroz ono što je radio. Nažalost, tu će onda doći na probu to. Ja sam tu napravio jednu rizičnu situaciju kad smo bili u Andrić gradu. Uzeo sam da govorim, iako nije bilo planirano da ja govorim, za tim nekim stolom velikim. I nisam uopšte ni znao šta ću da kažem, nisam ni planirao. I odjednom mi se posle 10 godina pojavila neka tremica koju sam mislio da mi je već nestala iz moje istorije. Ali sam rekao, pored ostalog, da će tek vrijeme pokazati, dok je Handke sedao tamo preko puta i tu naši uglednici, ja sam rekao da će tek vrijeme pokazati da li je Handke zaista književna gromada ili možda samo osrednji pisac. To je izazvalo malo izbunjenost i negodovanje, samo je Handke rekao ovako, u stilu bravo. Interesuje mi sad taj moment i samo kretanja. Malo prije smo nešto razgovarali, pa kao dalje gubljenje vremena, nije gubljenje vremena, koliko sati, pa ste pomenuli to kako krenete ka Valjevu, pa izađete u Lajkovcu i odete peške posljednjih 30 km, a sad rekao ste i Handke da voli kretanje, a opet sama ta reka jeste kretanje, jeste neka slika prolaznosti, ali opet i večnosti. Pa smo skoro se nešto dotakli pesme Stani, stani, Ibar vodo, gdje čovjek razgovara s tom rekom i pita kuda ona žuri, i on je usamljen i on bi da progovori sa njom, ona nekako prolazi i pokazuje svu prolaznost, ali opet samim tim što će ostati nakon tog čovjeka pokazuje na večnost. E sad mi interesuje ta dva spoja i da li ste možda još nešto razgovarali sa Kankevom o samom kretanju, šta za njega, gdje on ide kad krene? Pa on sada više ne može mnogo da ide. I on je to baš i pričao i to tome pričao i pred dolazak. Jer on nekako nije od onih ljudi koji će, kako da kažem, to je zanimljivo, nikad se ne zna kakav će se ko pokazati u određenoj situaciji. To moramo poći od sebe. Znači, ja ne znam da li ću doživjeti te godine. A ako ih doživim, ja ne znam i nemam pravo da govorim, ja ću biti takav starac, a ne onakav. Ne znam, to ću vidjeti. Možda neću biti nikakav, možda ću biti malo bolje nego što očekujem. Možda ću potpuno kljoknuti. Mislim, i osjećajno, i mentalno, i svakako. Znači, ne znamo. On je tu prilično čist i ne folira se. Znači, on kaže jednostavno, ja to više ne mogu, ja to više ne radim. I to kaže bez neke čežnje
i potpuno, kada osvežava sada neku uspomenu, tu nema ni gorčine ni nečega. Mm-hmm. Njemu je to pešačenje bilo važno i on ga je sprovodio na jedan način koji je autentičan. Znači, on to nije radio, on to nije radio performerski. Mm-hmm. A opet, kada se posmatraju njegova ta putešestvija, naročito po bivšoj Jugoslaviji, gde on isto i nije bio preterano opterećen onim kao što to recimo kod mnogih odača ima. I ono, zainatim se, neću sesti u bus, iako sam prešao 49 kilometara. Ali što da sad pokvarim zbog dve stanice, izguraću još 2 kilometra, hodam od 8 uveče, od 8 ujutro do 11 uveče i neću te dve stanice. Znači, pa makar pao, pa makar opet operisao koleno. On nije bio takav. On je imao onu neku lakoću. On je imao lakoću, on nije bio nikada, i to čini mi se ni sada, on zaista nije bio limitiran vremenom. Mnogi ljudi bi njegov odnos prema kretanju upravo i pa samim tim i prema životu, jer kako ono između života i kretanja ne staviti znak jednakosti? Znači, ne mora sve što je jednako biti isto, ali kretanje je jednako život. Ima u životu i ne kretanje. Ima i u kretanju ne života. Ali tu smemo slobodno staviti znak jednakosti. E, on je imao taj neki odnos gde nije sebe preforsiravao, da kažemo. Nije imao te neke fanatičke, pseudomatematičke elemente u glavi. Zato mi je rekao da sam ja vojnik. Kreten, manijak, ideš do tog, kao, preteruješ. Ali on je u svojoj toj opuštenosti mnogo, mnogo više prešao i uradio je to ne da hroničari i da dnevničari, nego da osjeća. Da osjeća. On je išao i osjećao. Normalno to radimo svi, ti si isto čovjek koji je prirodu osjetio i koji osjeća i zna o čemu govori to što smo pominjali, da li je gubljenje vremena ili ne, ne, to je, mislim, ako tu može da se govori, tu prvo je, kod toga je kao i kod ljubavi, kod samog ljubavnog čina, karakteristično je, ako je dobro to kretanje, trčanje, pešačenje, i vreme staje. Ulazim u taj neki lepi pitomi oblačić u tu kupolu u kojoj nas ne dira, časovnik i kazaljke ne kucaju po našim telima. Znači, to je, zato se ne može reći da je to gubljenje vremena, nego da je to jedno osvajanje prostora, u stvari. Ali osvajanje ne samo tog prostora spoljašnjeg, nego i tog sveukupnog prostora, i u nama, i spolja, i šire. Jasno. A gde vi lično idete? Pa me, stožer mojih pešačenja, ako kažemo stožer, kao neka, ako je sada moja zemlja, moj taj prostor, kažemo, država, u mojoj državi je Avala kraljica. I onda je ona neka osovina oko koje se ja okrećem, mada pokrivam sve od Dunavske obale, od Vinče, Boleča, Leštana, pa do one strane, do Železnika i Ostružnice sa svim onim lepotama između, a naročito su lepa podavalska sela. Mm-hmm. To su mesta ka kojima idem, ali naravno krećem se mnogo ovako po samom gradu. Ja volim pešačenje po gradu. Pa interesantno mi je, jutro ste vi došli, 2 sata ste hodali peške na ovo predavanje, i sad bih vas pitao, odnos sad prema vremenu, ali ovoj vremenskoj prognozi, pošto jutro smo imali trening, ja vidim da su malo ljudi drugačiji, da su malo sporiji, da su malo klonuli duhom, da se... Kakav je vaš odnos prema vremenu? Racionalno, kad pogledate, dolazite na predavanje, dolazite među nove neke ljude, oznojit ćete se, možda će frizura da vam se pokvari ili ne znam nija šta. Ili imate neki odnos prema vremenskoj prognozi? A, ona teško može se pokvari, nikad ne liči ni na šta. Drugo, oznojio sam se ja usput, super, ali sam se i obrisao. Nego sam te pitao da mi nije ostalo crveno od maramice. Aha. Pa ne mogu da razmišljam tako, mislim, šta to znači? Pa ja idem da bih se, ja idem pešice da bih među ljude, da negde treba ipak, da kažem, da projektujem nešto, da ljudima dam. Ja idem pešice da bih se bolje osjećao kako njih stignem. Mislim, da kad bih svirao koncert, više bi mi odgovaralo da popijem recimo 2 piva, da malo ono minira trema. To bi recimo za muziku bilo dobro.
Ali za ovako za priču je baš dobro da da pustiš dah, da hodaš, da pustiš korak, da malo pičeš uzbrdo, malo nizbrdo i da onda kad stigneš u stvari da budeš usklađen zapravo sa samim sobom. Mhm. Je lepo. I sad bih vas pitao, ovim ljudi koji nisu ovdje i koji gledaju, da sretnete nekog čovjeka u hodu, šta biste mu rekli, zašto da uzme Hankea? Pa ne bih smio tako da mu priđem. Mislio bih što mi ovaj sad govorio Hankeo. Mm-hmm. Mislite sad neka ide lepa devojka, ja kažem, treba da uzmeš Hankeo, a ona zove policiju kao i mi se nabaca. Znači, moralo bi prvo se uspostaviti komunikacija da mi neko kaže, vidio si da ti nešto petljaš s Hankeom, zašto da ga uzmem? Mm-hmm. Znači, to je konceptualno ili ne, ja ne mogu da nikome namećem, ja nikome ne pričam. Ali jesi ti u svom pitanju zapravo i dotako i moj odnos prema njemu, kao prema čovjeku koga sada, da kažem, volim i poštujem, i moguće i prema svim piscima. Znači, ja više ne govorim, uzmi, čitaj ono zato što. Nego ako neko kaže, video sam ovo, šta misliš ti o tome, ja mu mogu odgovoriti. Ja zaista ne vjerujem da je Hantke čovjek koga će i danas, ne u Srbiji, nego u celoj Evropi. On postiže odlične tiraže i ima sreću, da kažemo, što je rođen kao pripadnik jednog brojnog naroda. Mm-hmm. Jer samo to germanofono tržište je iako minorno u odnosu na anglofono, pa i u odnosu na frankofono sa svim onim kolonijama bivšim i sadašnjim. Nemačko je ipak ono. Međutim, on može mnogo da proda. Za naše pojmove on može super da proda. Ali ja ne vjerujem da je on shvaćen među čitaocima i prihvaćen više od 20% 30% čitalaca. On nije pisac za sve. I naravno da je to dobro. Ne, to je normalno, nego šta, evo, vi ste sad rekli niste predavač, ja nisam ni znao da li ste imali vi neko predavanje, ja sam ukačio preko ovih mreža, eto neko dobro i to tog prokletstva, pa sam tu nešto gledao, vidim pošten čovjek, vidim vamo, ispratio sam sve ovo o Hankeu, što ste vi, bili ste manje više u ulozi voditelja. Pa da, moderator, organizator, moderator. Da, i onda sam to gledao, pošten čovjek, šta ima veze, sad ću ja ga pitam. Otkud znaš da sam pošten? Ma nebitno, moram da vjerujem da ste pošteni, pa me prevarite vi sutra, pa će opet da vjerujem prek sutra. Dobro. To je poenta valjda, zato živim, da budemo prevareni. I onda, ko je dođe? I onda tu neko, pa ne znam šta ja imam sutra, pa šta imaš sutra? Sad pričamo o vremenu. Da. Se skinem ovaj sat i šta ti imaš sad? Toliko je dragocenih tvojih sad, ovih sat vremena. Vi ste mogli da dođete da se nalupetate gluposti. Šta ima veze? Pa, možda sam mislim, se ja i nalupetao. Ja kad pričam i ovdje ta neka predavanja, ljudi očekuju sad će dođe ovdje apostol Petar, pa će da sivne neka munja, pa će kiza ovdje se preobrati, pa će da levitiramo svi, pa ćemo kad uhvatimo se jedne rečenice da će mi sad da saznamo kako biti dobar otac, kako da budem bolji umetnik. Ma šta će drugo? Da. Nisam ljudi, to kao, jesam megaloman po prirodi, ali ne očekujem previše da će sad nešto ovdje se desi. Ne očekujem previše da će od nekog pisca. Ma treba mađioničare treba da zoveš. Ali šta drugo? Šta drugo? Šta je to toliko dragoceno u tom danu da ti ne možeš da čuješ čoveka? Pa, ti imaš jednu plemenitu misiju i sprovodiš je da kažem... Ma ja uradim i sebičnih poriva jer ja volim da slušam ljude. Teo sam da kažem da to radiš ipak ne jedan ono, eto da se niko ne uvredi, ali ono pravi muški način bez nekog foliranja, prenemaganja i to zato izgleda dobro. Imaš kontinuitet, imaš sebe, svoju malenkost izmičem iz toga, imaš dobre goste. Ljudi ovdje vole da dolaze i sve će više voleti da dođu. I ovo je jedna divna atmosfera, su sjajni ljudi. I ne znam šta ti kažem, ja sam ti pre svega veoma zahvalan na poziv. I mi smo vama, eto, nadam se da ćemo se razgovarati. Nego sam teo tako zaključim ovaj razgovor. Sad hvala i na ovim, da kažem, na povjerenju. Eto, i vi ne znate, možda sam džukela, možda sam malo šutno duleta. Nije ni bitno. To dule zna. I od ozgo. Ali u tom nekom smislu ono, moja bi bila poruka, ako smijem sad ja ljudima koji gledaju ovo i sve, nemojte očekivati previše. Taj čovjek je hodao, više ne hoda. Pisao, možda više neće pisati. Možda je napisao nešto za vas. Možda jedna rečenica se neko ukači. Možda ceo pasus. Možda ne ukači ništa. Ali šta ćemo drugo?
šta ćemo, ta reka, voda u čaši, nek stoji 5 dana, ona nije više za piće. Pa da. Voda u reci, koliko god da stoji, a ne stoji, jeste za piće. Pa prođi, pa pogledaj, pa prenesi. Ja to stalno vraćam na naš film i vjerojatno ću vam dosađivati sad dok ga ne pogledate. Ne, ne, ja ću da ga gledam iz ličnih razloga. Siguran sam da hoćete, jer razloga, to je potrebno. To je ono, ja kad god kažem ljudima, sad opet zavisi šta mi koje poruke prenosimo. Ako prenese on svako malo nešto, mi gubimo povjerenje u njega. A ako vam ja kažem, jednom u mjesec dana, nešto što je vredno, uzmi ovo, umićeš se ovim. Sutra mora opet se umiješ. Da. Onda će morati nešto drugo da uzmeš. Onda nađi nekog drugog čovjeka koji se umije nečim drugim. Da. Mislim da su te neke sve stvari, da ne očekujemo previše sad da će se, ne znam, a to je ono kao, sad kad su tu neki duhovni ljudi gostali, pa kao, pitaj ga koju knjigu on to. Pa nije ono što kaže pokojni vladika Atanasije, pa Bog nas ne vređa, on ne misli da smo mi idioti. Onda misli da smo mi idioti, on bi nam dao jedan priručnik za idiote, evo, debilčići moji, čitajte ovo i živite po ovom. Dao nam je slobodu, dao nam je slobodu i da ne pročitamo Hankea, pa i da ga pljunemo kao onaj tamo. Pa da. Jer to je isto u prirodi čovjeka, da možda i pljune samo. A zapravo taj čovjek je možda nesrećan, možda nešto što je on napisao niko nije htio pročita. Pa to je svega ima, da. Ja sam eto tu, nadam se da je publika zadovoljna i nadam se da si ti kao domaćin zadovoljna. Ispričao sam neke stvari neko iz svog ličnog doživljaja. Smatram da to je ono kad me pitaš šta bi rekao neko. Ja mislim, ako neko sada uzme da čita Handkea, pa makar i delimično zbog onoga što je čuo danas ovde, to bi bilo i meni drago. Mm. I da sutra postane i bolji poznavalac i veći poklonik tog dela, ali u suštini i Handke nas vodi na onaj put da se okrećemo umetnosti, da se okrećemo stvaranju, da se okrećemo prirodi i da volimo. Jer to je ono što je kod njega neka glavna reč koju on neće da izgovara, tako da je devalorizuje i da je devalvira. Ljubav je zaista reč koja, da kažem, liči na njega. On je to. Vladimire, hvala vam puno. Da se krećemo i da se susretnemo ponovo. I ja se nadam, hvala i tebi, hvala svima, hvala Dule, hvala publici.